Pokaži pericu. Jeste, to je perica. Ajde, pokaži pericinu mamu. Jeste, to je pericina mama. Ajde, pokaži psa. Da, to je pas. Ajde, pokaži sto. Da, to je sto. Ajde, pokaži stolicu. Da, to je stolica. Jeste. Ajde, pokaži kifle. Da, to su kifle. Ajde, pokaži šolju. Jeste, to je šolja. Ajde, pokaži pidžamu. Jeste, to je pericina pidžama. Ajde, pokaži papuče. Jeste, to su papuče. I kraj.